Poštovani gledalci, evo još jedne čudne rubrike na koje vi sigurno niste navikli u našim emisijama, mada se trudimo dosta u poslednje vreme da vam predstavimo par interesantnih doktora koji mogu uticati na vaše zdravlje i vaš način života. Ja se slažem da vas puno vodim u noćni provod, da tu ima puno alkohola, holesterola, svih možda negativnih supstanci koje utiču na vaše zdravlje, ali moramo i to proživjeti, jel tako? Naš posao je da se krećemo po lokalima, kafićima, diskotekama, ali i da vas usmerimo na pravilan način života. Sa nama je doktorica Marija Petrović Nikolić, odnedavno naša sugrađanka, koja će nam u kratkim crtama pojasniti na šta sve moramo obratiti pažnju u životu i na koji način možemo da spasimo naš organizam, a mislim da se radi o bioproduktima, je li tako? Marija Petrović Nikolić, dobro nam došla u emisiju. Bolje vas našla. Šta je to s čime se ti baviš i na koji način mi možemo da popravimo naše telesno stanje? Tako što ćemo se okrenuti prirodi i biljnim preparatima. Aha, dobro. U prirodi ima puno toga, još stari Indijanci su nas lečili raznoraznim biljkama. Šta je to danas što fali našem organizmu i koji su to sastojci koji postoje u biljkama, a da našem organizmu pašu? Pa sve nam fali. Savremeni način života, izloženost stresu, neadekvatnoj ishrani, zagađivačima iz vazduha doveli su do toga da je otpornost organizma jako smanjena. Mi ishranom ne možemo da unesemo u dovoljnoj količini ono što nam je potrebno da bismo na taj način unapredili svoje zdravlje. E, zato postoje biljni preparati, tinkture koje se na poseban način prave, sirupi, kapi, a koje mi možemo sasvim bezbedno, bez kontraindikacija neželjenih efekata da koristimo svakodnevno i da nadoknadimo sve ono što nam fali, a da pre svega ne dođe do bolesti. A ako se već, ne daj Bože, bolest javi, onda da je lečimo na taj način. Kakva je to medicina? Pa moj pristup, mogla bih da nazovem tako, integrativnom medicinom. Znači, spoj zvanične zapadne medicine sa fitoterapijom. Znači, gde je u prvom planu čovek, a ne bolest, i gde pojedinačno za svakog pacijenta određujemo terapiju uz pomoć kvantne dijagnostike na brz i bezbolan način. Vrlo jednostavno, za svega par minuta stičemo uvid u celokupno zdravstveno stanje organizma. I što je najvažnije od svega, reč je o ranoj dijagnostici. Pre ispoljavanja samih simptoma već postoji neki poremećaj u organizmu, a mi smo u stanju uz pomoć našeg aparata da to detektujemo u ranoj fazi, pre nego što se bolest javi, a tada kad primenimo u toj fazi biljne preparate, oni naravno imaju i najveći efekat. Ja sam sa gospođom doktorkom Ljiljanom već prošao taj pregled, rekla mi je da sam otprilike zdrav. Sa njom i sa tobom u kooperaciji ćemo održati jedan veliki broj predavanja u Beču na raznorazne teme. Mi smo za ovaj put odabrali jednu interesantnu temu koja će pomoći mnogim ljudima koje ja poznajem i koji nas ovoga puta gledaju. Radi se o oplodnji, o sterilitetu. Hoćeš nam nešto na tu temu za prvi put reći? A sterilitet je veliki problem. Nažalost, u velikom porastu u poslednje vreme. I opet se vraćamo na onu priču o tom savremenom načinu života, stresu, svakodnevnom kom smo izloženi, koji dovode do smanjene otpornosti organizma. Nekad bezazlene upale dovode do velikih problema i kod muškaraca i kod žena. Niko nije pošteđen tih problema. U svim društvenim slojevima postoji, pogađa mlade ljude, ljude u 20-im, kao i one nešto starije koji negde traže i poslednju šansu da se ostvare kao roditelji. Tako da uzroci naravno mogu biti različiti, od organskih poremećaja, nedostatka polnih žlezda, pa do funkcionalnih poremećaja, i dolazimo do idiopatskog steriliteta,
takozvani sterilitet kome ne znamo uzrok, koji je takođe u velikom porastu. Potpuno zdravi, bračni par potpuno zdrav, a nešto ne ide, ne dolazi do trudnoće. A radi se o poremećenoj hemiji. Hemija poremećena ne valja kod oba partnera i zato oboje treba da se leče. Najčešće srećemo kod muškaraca loš kvalitet spermatozoida, mali broj, slaba pokretljivost, nedostatak spermatozoida. Ako se nešto u ovoj fazi ne preduzme, to dalje vodi u oboljenje prostate, pa onda to povlači nove probleme za sobom, problem sa poremećenim libidom. Kod žena se javljaju problemi kao što su poremećena ovulacija, poremećen hormonski status, ciste, miomi, priraslice. Da bi došlo do začeća, reproduktivni sistem i muškarca i žene mora da funkcioniše kako treba. Čim nešto ne funkcioniše, dolazimo do problema. Pacijenti često rešenje vide u vantelesnoj oplodnji. Ali se dešava da ona ne uspe iz prvog, drugog puta, više puta, a pritom je žena pod hormonskom stimulacijom, što je dodatno iscrpljuje funkciju jajnika, opet problem kod žena koje su godinama pred menopauzu. A zašto ne uspeva? Zato što nema materijala kojim bi se napravila oplodnja. Na koji način sad nama mogu da pomognu biljni preparati u tome da mi popravimo taj spermogram i da kod žena dobijemo kvalitetnu jajnu ćeliju za oplodnju, to je posebna priča. Moram da kažem da je zaista veliki broj ljudi kojima smo vratili nadu, pre svega, mnogo bebe rođeno, zahvaljujući našim tim biljnim preparatima. I ono što je zanimljivo je da su neki od ljudi, od beba koje su rođene uz pomoć naših preparata, sada odrasli ljudi koji imaju svoje porodice i svoju decu. Znači, ja sam dobro shvatio, vi ne pravite veštačku oplodnju, ali nas zato pripremate za proces veštačke oplodnje. Ja do duše imam dvoje dece i ne znam da li će mi treba ta oplodnja više, ali su se naši gledaoci sigurno zainteresovali i sigurno će nas posjetiti na predavanju. Znači, da bi došlo do oplodnje prirodnim putem, neophodno je da budu ispunjena dva uslova. Kod žena da budu prohodni kanali i da postoji ovulacija, kod muškaraca da imamo kvalitetan spermogram. Mi popravljamo kvalitet spermograma, ako su prohodni kanali može da dođe do oplodnje i prirodnim putem. Čak šta više, ta naša terapija štiti plod u prvim nedeljama trudnoće, sprečava da dođe do spontanog pobačaja i preporuka je da se koristi u prvim nedeljama kad dođe do začeća. A ako su kod žene neprohodni kanali, neophodno je naravno prvo da popravimo kvalitet spermograma da bi onda ta veštačka oplodnja bila uspešna. Tako da u stvari svi oni i oni koji se pripremaju za veštačku oplodnju i oni kod kojih postoje uslovi da dođe prirodnim putem mogu slobodno da koriste naše preparate. A Marija, ja bih ti se za ovaj put zahvalio. Posjetit ćemo te 29. marta u prostorijama Rheindorf Gasse broj 22, gde će biti održano predavanje baš na ovu temu. Specijalni gost će biti gospođa Ljiljana Živadinović, primarius magister farmacije, inače moj mentor. Ona se jako dugo bavi ovom problematikom i što je najbitnije, veoma uspešno. Predavanje počinje u 15 časova. Ako vas je ova tema zagolicala, onda se vidimo sigurno na predavanju. Sve ostale informacije dobit ćete na našoj lajsnici. Ako vas interesuje još mnogo više na ovu temu, možete nas posjetiti na našoj stranici www.xuinvin.at ili na našim Facebookovima XU Okto i XU Invin. Za sada toliko od Marije i vašeg Pište, jedan srdačan pozdrav i vidimo se u nedelju 29. marta u Rheindorf Gasse.